Dobrodošli svi na IEM Katovice finale. Ovde se piše istorija, pa da vidimo da li neke stranice započinje Donk ili sa druge strane nastavljaju Rain i Carrigan. Sve može da počne za IEM Katovice CS2 finale. Spirit protiv Faze-a, ista mapa kao pre neki dan. Faze hoće da dokaže da je onaj poraz od 35 bio samo slučajnost i da je Donkovih 27 fragova. Neće opet da se desi. Videli su demo, pogledali film, naši razloge zašto se to desilo i zašto može danas da bude bolje. Faze-u pik, ovde mora da se uspostavi dominacija, da se pokaže Spiritu, da neće biti tako lako, da se povede u velikom finalu 1-0. Sada ništa toga, Rain je u kloku, pa da vidimo kako Chopper priča u ovoj situaciji, šire zadnje kulica, Broki dolaze jedan prag, dobije ovde Molotov, Broki će izgoreti Volki, pa kupi dva praga, Rain se aktivira u pravom momentu, Shiro kupi jedan za sebe, i to je 2-1, a bomba je plantana iza pilara, da, to je glavni problem, Shiro direktan bilo sa Robsom, ništa toga, mora da se djeva pomba do kraja, mora da se djeva pomba do kraja, Nema ništa od toga, kaže Rob, bomba nije bila pletena za njega, ali nema problema. Manjak depa za Choppera i to je bio problem u ovoj situaciji. Donk, opet multikill, opet je Spirit činio se bolji u jednom trenutku, međutim, iskustvo radi svoje. Donk ne dozvoljava Rainu da krene dalje. To je bilo nije što! Kao da ima šesto čulo, kroz full smoke pronalazi Frozena i nastavlja mladi Daniel da buši. Uzima duel, ali gubi mnogo helta. Čist duel je ono što im je trebalo ovde. Donk, da možda i quad kill, Donk spray! Na long range, quad kill, da se Spiritu osigura ono što nisu uspeli malo čas. Treća runda i rest Faze-a. Za sada dobar za jedan frag, ovde bi mogao pokupi još mnogo. Zontix dobar za jedan, pozmoće sa igraču pomoć. A ovo je takođe pametno glokovi ili diglovi sa druge strane. Nije ni bitno, Donk je na svakom delu mape, Donk sa novi multikill. 5 rundi, 14 fragova. Samo jedan vodi glavnu reč trenutno, a to je Donk koji je... Je li on pokupio multikill u svakoj rundi? On je pokupio multikill, možda ne u rundi u kojoj su dobili. 6 rundi, 6 multikillova, 16-2 za Donka. Vidimo da li Faze Clan možda probava neki rush A-site u ovoj situaciji ili pritisak ima ka rampi. Tražić izgleda Broki i Zontix na rampi, ali Shiro je već tu kao da Spirit zna šta Faze planira. Faze, poznati su po ovim rundama, čak smo ih nazvali po njima Faze runde, par diglova, par tekova, vrlo često, sasvim dovoljno da se pregazi protivnik. I ovakve runde njih umeju da vrate u život kada se protivnik tome najmanje nada, uzmu jednu ovakvu rundu i momentum potpuno okrenu na svoju stranu. Ide fake A-site-a, probaće Rain preko polja, u isto vreme ide napad na rampu, dočeka Chink ponovo, još jedan Nate, Shiro je na mestu, doduše Zontix dobar samo za jedan, nije ovo tako loše za Faze, nije uopšte loše za Faze. Broki i Rain kupe po svoj frag, i ostaje samo Magi, Chopper ništa od Magisa, ostaje samo Chopper. U ovoj rundi Spirit je ubacio žeton Faze. Ima skoro celu vamp pod svojom kontrolom, Chopper je na B, ali B-side ne interesuje Faze Clan. Će imati nijednu bombu, morat će Donk da ih zaustavi sa svojom M4-kom. Opet Faze pokušao da ih izrotira, opet Faze pokušao da ih nadbundri. Fake A-site-a, Donk ih je spazio, zatvara vrata, zna da napadi na njega, 25 sekundi, a i Zontix je tu, dve M4-ke, Donk prilika za novi multikill, jedan je možda i dovoljan, to će sakriti Zontix ovde koji ima strpljenja, za oba fraga, C4 pada na zemlju, dolazi sa rampe, Zontix to neće pokupiti, Carrigan možda još ima šansu da stigne do bombe, ali Chopper brzo rotira, iza Carrigana ide i Robs, neko mora do bombe, Chopper propustio svoju priliku, Carrigan možda može da planta bombu. Ajde da vidimo, samo pitanje, da se kreće napred, pitan Durko, Robs vodi ovde sa jednim, vodi sa drugim, Shiro, promašio svoj metak, posle Chopper 1-2, zna šta se dešava, dobit će ovdje Nate, pada na 35 helta, i ovo je upravo, poštovani gledalci, Faze Clan koji u ovoj situaciji uspe nekako da stvori sebi šancu da uzme rundu, i to ne bilo kako, nego jako dobru, vidio je tamo Carrigana, Chopper, kako pristupa ovoj situaciji, svih 100 helta na Finu Andersenu, 39 na Robsu, 35 na Chopperu, on pokušava da izbituje metak, ali ne očekuje Robsa u Darku, Chopper ne može na kraju dovoljno da mu opeše, Faze Clan ima i svoju treću rundu. Aj, jao, još jednom, iako je delovalo da Fake nije uspeo, iako su Donk i Zontix bili na pravom mestu, ista priča kao Robsov klač, dolazi flank sa rampe koji rešava rundu, ne samo Carrigan, nego i Robs iza njega koji ga ovde fenomenalno brani. I još i dopustili tajming. Uf, Rain, solidan tajming, samo pitanje koliko dobro čita situaciju, a njegovi saigrači žele na sajt. Zontek se bacio jedan pogled prema polju i verujem da će rotirati skroz nazad. Oni hoće pojačaju A-site i rampu, Chopper, nezgodna pozicija, ima sreće što se hvatali za bombe ovde jer je prošao na očigled Robsa, ipak ide split A-site, Rain će se doći iz maina, Chopper dobar za prvi frag, ovo bi mogli da izazove rotaciju prema A-site-u, Rain stiže iz smoka, Carrigan, opet jako bitan, rešava Encore A-site-a, Magic se pao, Zontek se širo, moraju retake 2-3, AWP u rukama, nešto nisam siguran da će i pokušavati.
Fejz presišao niz vent, ali moguće da će Fejz u ovoj rundi ubrzati tempo, da, da, još jedan dobar kol, Agić se uzeo jedan frag, pao je Carrigan ovoga puta, ali kol neverovatan, samo što su izdotirali sa sajta, a sajt je pao. Magix ovoga puta nije mogao ništa, a nije bilo ni pomoći Chopper. Koristio njihov smog da se išulja, Chopper dobro za jedan frag, niko to nije gledao. Sada prijava da je Rops takođe u ventu, bomba se nije plantala. Ovo je problem, ovo je problem, Zoltik zna gde da potraži Ropsa. Zna da potraži Ropsa i kad je Rops spremi, plenta se bomba, Rengi dođe do šira, Dojk, dobro se nekako trol, traži treći ipak je zašao smog, to je prozum iskoristio. Danik Černanski naklačuje 1-1 protiv Lando Donka, koji je konačno dobio priliku da zapuca, konačno dobio priliku, odmah iskoristio, kupi double kill, spray control, jako dobar, ali mu je problem napravio ovaj smoke koji su upravo njegovi saigrači morali da iskoriste da bi ugasili molotov, da bi ovaj napad mogao da krene. Opet izbacuje fake prema polju da bi napali aside, Donk i Chopper to zaustavljaju, Rops je tu, Rops dobar za još jedan, Robin Kool neverovatan, Broki dobar za jedan, ali ga je trenuo magijsku i dalje živi, Širo se saleteo, netipično za njega pravo kroz main smoke i ostavlja saigrača u 1-1, Rops je low HP, ali bomba, bomba je malte ne pod Magixovim nogama, morat će Rops da napadne 40 sekundi do duše, probat će ovde ozbiljno da oznoji Magixa, da ovaj pomisli da je otišao na neku drugu stranu i Magix već razmišlja da Rops obrće krug kroz HUD. Ako prođe još neko vreme, Magixu možda može da uđe u glavu i da dolazi skroz okolo sa Heavena, Rops pušku ruke, Magix je na pravom mjestu Ropsa i Carrigana i to je Spirito, propuštena prilika, Chopper izbito ovde, Brokija krene napred, a Rops ponovo ima svoje ideje sa Zeusom, Zotik bi mogao da padne, Rops dobar za jedan, dobar za drugi, flikuje širu glavu, ali Donk živi na rampi, Carrigan, Carrigan protiv Donka, zvuči kao duel koji Donk sa lakoćom uzima, i to i jeste slučaj, Donk multikill, opet. Nerealno, nerealno, Magix i dalje je u hatu, i dalje ovde traži Frozena, Frozen sve ovo tiho odradio i to bi moglo da bude zaređenje, pa Magix se ispravlja, Frozen očekuje ovo jako dobro. Slovak kada je najpotrebnije, skromnih pet fragova, ali subjektivni osjećaj da kada je moralo da se ubije za Fejz, on je bio tu i ne želi da se zaustavi. Frozen gazi napred i mogao bi ovde da ima dobar tajming, savršen tajming na Chopperu, ipak nije toliko dobro otpucao kao na Magixu. Sada je samo pitanje kojim putem ide Team Spirit, izleteli su na sajt, sve to mogao da čuje Frozen. Chopper zabacuje smoke, nešto između maina, Chopper traži prostor za sebi, pa Frozen je bolji, što ne može da pogodi Frozena i ostaje 1-2 klaču protiv Reina i Frozena. Već je napravio još jedan multikill, prvi put klač 1-2, pogađa Frozena u glavu, ne zna, ne zna odakle se šulja Rein, a razmišljao je Kevinu, međutim okret na pogrešnu stranu u pogrešnom trenutku, sreća za Reina, pošto ne zna kako bi prošao da je Donk samo na Heaven pazio. Nema potrebe da ulazi iz maina i ostaće tamo. Broki na ovu razdaljenu autoshotka, neću raditi ništa. I ostaje samo Frozen, zamalo heroj prethodne runde. Pušta na 1-2, traži glavu i nalazi još jednu. I pitanje samo gde je Magix, ali neće ga očekivati ovako blizu. Namazano Magix prilazi sve bliže i bliže dok padaju saigrači. Donko multikill ovoga puta jeste dovoljan. Spirit ima iznenačenje, Fejz je resetovan na CT strani. Da. Skolovile se tako ja, nisu pogodili, ali Carrigan je iskusan i kaže idemo opet isto, isti sajt. Ceni da će Spirit ovoga puta promeniti pristup. Oni jesu bacili smokove za polje, ali dole je Rain. I nije video nikoga da dolazi ka njemu. Smoke, flash, molotov, Carrigan pogađa Donka iza svih smokova. I načinje ovaj napad Spirita, Magix traduje, ali pitanje je da li će to biti dovoljno. Broki se najavio sa svojim diglom, ali tu je još igrača, penje se Rops polako na Heaven, Rain bi mogao da napravi problem iz venta u dobrom tajmingu, Broki i dalje živi, i Broki jedini živi, neće biti novih klačeva, neće biti velikih poteza. Spirit udara na najjače branjeni sajt i dolazi do runde, 9-7. Malo pre. To Fejz makar ne još, Frozen blokira vrata, ali oni će izgleda sa većim brojem igrača iz hata. Zotik se javlja iz vrata, ide flash do njega, Carrigan mora da se gasi. Carrigan je dobio duel sa prvim i sada nestao u svom smoku, gasio je njihovu drugu vatru, uskače u teren i opet rešava Zotiksa, neverovatni potezi Carrigana, a sajt jeste pao. Ali Carrigan ima još šta da kaže, flash na desni klik i gazi napred i gazi opet prema mladom Donku, ali ga iskusni Chopper brani. Donk u T-ventu, jedan protivnik na Heavenu, drugi, malo se zatresla ruka, promaše Nate, Nate stiže njemu pod noge i to je Donk koji je pao, Shiro pokušao da obrani main, ništa od toga, Chopper će pokušati da fake planta, da izazove igrača sa Heavena i uspeo tome, ali Rob ne širi na stranu na koju se on nada, Fejz na pogon Carrigana do prve fuba runde na njuku. Ropsa želi ovde Ropsa pokaži, sada mu je video senču, zvodnik sad, kao što sam rekao, ko drugi nego Rops. I bilo bi to nevjerojatno još jedan međusobni duel sa mladim Rusom, Rops došao u hangar i on, Rops dobar za jedan, Rops pogađa i drugog, triple kill Robina Kula da Fejz ostane u životu, ipak to nisu svi igrači Spirita i to nisu oni najbitniji igrači, to nisu
dvojica koji nose bombu, pogrešno razbijeni prozori ovde od strane Čopera, tako da Magic moralo sačeka za ovaj moment, izgubili su potencijalno dragocenih par sekundi. Rob stiže sa rampe, ima još jedan frag, Rob sa quad kill, ne nož u ruke, ovo je mogao biti ace. Ovako Chopper ima neku šansu, Molotov za bombu ili više za vrata da ne mogu da dođu odavde, nikomu ne dolazi leđa, tako da Chopper ima svoju šansu. In-game lider nadmudio protivnika u nekoliko rundi, a sad bi mogo i da ga natpuca Chopper. Jedan napada s jedne strane, drugi sa druge, Chopper dobar za još jedan frag, ali to nije dovoljno, Robin Kool ostavlja phase u životu. Promaći ćemo se igrač, onda promašio Zontix, promašio Zontix ili ne, Zontix ide tačno tamo gde je naobio, Zontix ima jedan frag, prelači i na drugog, mislio sam da hoće u vet, ali Zontix hoće po trofej. Pokrpe za kupovinu, opet neki desert, opet MP9-ka, ali tri map prilike za Team Spirit da se ukrade odmah protivnički vapik. Magic želi napred, brzi napad na sajtu, nema sustavljanja, Zotnik traži protivnike, Karigan Kozu, dobri se jedan, Dom opet popravlja situaciju, Dom grešava i Prozena, Dom grešava i Prokija, svi padaju, a samo 8 helta na mladom Danilu. Pušamo ovde Reda ga izbuši i vraća sve u 2 na 2, ipak Širo vraća istom erom i ostaje opet Rops u 1 na 2 s MP9-kom. Opet Robin Kool, a svaki put je bio u pravo vreme na pravo mesto, ne znaju dakle dolazi. Chopper i Shiro izgleda su zainteresovani da plantaju ka Heaven strani sajta. Rob zapuca ovde, da li je to Lash koji ga je? Čini se da ga je Donkov Lash zbunio, Rob ide napred, gazi, ali ništa od toga. Shiro uzima flag, triple za Donka, double za Shira. I Spirit uspeva da dobije prvu masku protiv Faze-a i nije 13-5, ali su pobedili Faze kada su u svom najboljem elementu. Možda nisu individualno odigrali svoje najbolje, Broki svega 9 fragova, ali je Spirit izgubio dve force by runde, dve phase runde i opet došao do pobede. Donk 31, 32 i to je 1-0 za Spirit u velikom 205 finalu. Ovo je bio phase of pick. Oni su hteli na njuku da pokažu da je slučajnost onih 13-5 pre nekoliko dana, ali ništa sa Spiritom nije slučajno. 13-9, 1-0, a sledeća mapa je Donkovo igralište. Miraž stiže za 10 minuta. Bravo svojke, bravo svojke. 32-14-2 i 132 IDR-a, to su brojke Donka u prvoj mapi. Do njegovog dolaska nikad ništa bolje nismo videli, a nismo ni znali da on ono najbolje svoje izgleda čuva za samo finale, neverovatno na prvoj mapi. A da stvari budu bolje, idemo na njegovo igralište, idemo na njegovu omiljenu mapu, a to je Mirage. Spirit vodi 1-0, Faze mora da odgovori. Protivnik je da priđu, ali bomba samo otkucava. Frozen otkucava Donka. I ovo je sada prilika, Shiro, 250 da pleše oko defaulta, ništa ni od njega. Rain kreće napred, ostaju dvojica u kući i Magix. I u malo lakoj poziciji, ne gleda pravu stranu. I game leader mora da kače, ništa od toga. Faze retake 4 na 5. Startuje mapu u svoju korist. Kako se čini, Donk će morati mnogo sam. Bitan smog također od Frozena da pomisli Spirit da je to neka standardna odbrana mida, jer na midu zapravo nikoga nema. On mora da ponudi ovaj smog da za malo zablokira put prema A-sajtu, jer Faze ne brani mnogo A-sajt. Tu je Broki, ali pre svega tu je odbrana u ulici. Rops protiv Donka, možda duel koji će i značiti ko dobija ovaj duel, ovu rundu. Frozen ne može da pikuje prema kraćem, Donk bolje od Ropsa. Sada Rain mora da se pomera, a isto to važi i za Brokija. Frozen do duše, Molotov je prošao, može napred, nije vidio igrača koji ušao u konektor, neće ga ni vidjeti od smoka. Možda sledećeg, Shiro se okreće, razmišlja o prozoru, problemi za Shira, ne može da prođe preko mida, ali Shiro spotova ovde Frozena, Shiro traži ugao, poziva i saigrač u pomoć, ne vide Frozena, ali Shiro strpljiv i zapravo Spirit je strpljiv jer će isfejkovati ovde da se ide prema A-sajtu samo da bi otišli na prazno B, Karigan rotira, ali mislim da je već kasno. Donk ulazi do duše prvi, ima svega 24 helta, a rekli smo već, Karigan kao da se pretplatio na njega, Karigan protiv Shira, promašit će ovoga puta Shiro, Karigan ne može ništa, mnogo damage-a, neće doneti rundu, Magix je još jednom u sjajnoj lurk poziciji i ostaje samo Broki. Spirit pokazuje zašto im je ovo možda i omiljena mapa, pogađa Broki, ali igrača u daljini, to je Shiro, baš će snajper, ali samo na trenutak, mogu da pokupe AWP opet, Spirit smanjuje na 3-2. Toliko zagrejan kao na prvoj mapi. Rundu za rundom, Donk pokazuje zašto voli Miraž. Neverovatan entry frag malo čas na Robsu, sada nešto lakši posao, čuo je, znaju da Rain gori, Donk kroz zid, završava posao, Donk ide i po treći. Jesu ovo anti-eko fragovi, ali Donk je nemilosrdan, nijedan od ovih igrača šansu nije imao. Spirit, čak se nisu ni pobili za mid, taj flash za Chopera bio je samo da proveri da li neko nije agresivan, ali nije tada bio, sada jeste, Frozen dobar za dva, to skreće pažnju i Shiru prema kraćem, Rob to koristi i Donk ne može ništa, Rain u dobroj poziciji, Miš radi kako treba i ostaje samo Zontix, nahvalio sam ga malo čas, ali nismo ga još videli u ovakvim situacijama, 1 na 5 minut do kraja.
novca, 6.500 u džepu, tako da može komotno da prođe, da proba ovde Zontiks. Pa makar samo i da skine neku pušku fejzu, ali u ovom trenutku nije nemoguće da uradi više od toga. Zontiks dobar za jedan, eto i drugog, MK ovoga puta pobegla. Fejz, pravu si, hteo sam da kažem, još nisu ponudili neku borbu za mid. To je negde bio i očigledan sledeći njihov potez, to je očekivao i Spirit, ali nije očekivao da stigne ovako kasno 4-4. Na mid niko neće doći, stiže full execute sajta, Broki, ovo je rizično, može ovde vrlo lako da bude zapaljen, može lako da bude izbušen, stiže Molotov 20 kelta, i dalje 20 kelta, i to je dovoljno za frag, Ray pomoći za jedan frag, ali pao je među vremenu, Ray sa smog, dobar za još dva! Kao dok na prvoj mapi, Ray, minus 3, dva kroz smog, i ostavlja samo Chopera. Vjerujem da nije navikao in-game leader Spirita da se nalazi u ovim klatch situacijama često, koliko dobro njegovi sajgač čiste mapu, ali ovo kako započinje taj klatch. Na Stersu, odao se Rey, Molotov u konektoru, otkriće i Frozena! Likuje prema Stersu, ali nije dovoljno dobro iskontrolisao taj spray. Rey, minus 4, Face ponovo vodi. Frozen rešava Chopera, ništa od igrača koji je trebao da splituje sa njima, donk, ali Donk vršća donk po backside-u. Video je Broki, a možda prijevi to svojim sajgačima. Frozen u trenu rešava Shira i ostajemo u 3 na 3. Da li ovdje ima utility-a i kako pokupiti C4-ku? C4-ka pokupljena već, taj posao su odradili i Magix još jedno može da bude ključan. Još jedno Magix sluša, igraće Lurka, ali pitanje je koliko njegovi saigrači mogu da požive u ovoj situaciji. Donkova pozicija nije najbolja u kecu, proveravaće ga tu igra, maltene između igrača koji na kraćem i dvojice u kuhinji. Direktan duel protiv Reina, lagano, bez izgubljenog helta. I ovo je već dovoljno dobro da može polako i Magix da se aktivira. Svaku trenutka stiže Frozenu sa leđa, zapucaće odmah, ostaje samo Robs, drugi AWP. Možda mu ovde i vide senku, da, Donk, sad se dešava! I ovoga puta se aktivirao quad kill za Donka da se završi makar poluvreme u znaku Spirita, 7-5 na halfu. Tako je, dve runde razlike i 2 minuta pauze, pa da vidimo da li Spirit može da se povrati na ovom miražu kada se zamene strane, kada odu na cijete strane. Počelo je nervozno za Donka, završilo se quad killom, pa da vidimo da li je najava toga šta Donk ima da pokaže na CT strani, ako je Iole išta od onoga kao što je na njuku odigrao CT stranu. Bezu se ne piše dobro, Chopper će ući u Firebox, Chopper skreće pažnju, Donk promašio koji metak, ali onda pogodio 2-3, Donk dobar za 3, Shiro dobar za 2, pravi recept za Spirito povratak, Face ne može ništa u pištoljci, 7-6. Jedni svestan, tek nešto malo damage na njemu, nevjerojatno koliko malo damage, s obzirom da se tu našla tri igrača, Zontiks ipak u reagresiji, bolje od Reina, Frozen heč od uglao, pogađa Donka u glavu, Robs reaguje sa druge strane i ne samo Robs, kreće spajanje bez sajta, Nate pod noge, Robs ostaje na 49 helta, nedovoljno će biti protiv Zontiksa, ali Donk se podvukao pod prozor, ništa od toga, Magix mora još jedno da bude ključ odbrane i koće, bolje nego prethodni put, Magix drži bez sajt sigurnim i ostaje samo Frozen, prijavljen na benchu odavno. Realno je mogao eventualno kroz lover ili preko kraćeg, ali lover će uskoro, odnosno back kuću, očistiti Chopper. Tako da Magix mora da razmišlja samo o jednoj poziciji i već traži duel sa Frozenom. Prilika za Magixa da još jednom bude sjajan, Karigan ne razmišlja njemu. Flash, flashovi sajgrača nisu pomogli ovde, ali Donk stiže, Donk dobar su dva, samo dva. Robs ga traduje, znaju da je Chopper bio u tiketu, ali kao osice igrači Spirita, svuda po sajtu. Chopper dobar za još jedan frag, nema života za Brokija, a Tech 9 ostaje posljednji sam. I Rain je maestralan, ali ovo je bilo neverovatno mnogo od njega. Širo će ga zakucati i Spirit je neverovatan. Tovi, jedan iz ulice i jedan iz palate. Bomba je spremna da zabaci neki dodatan utility. Zontiks je bacio pogled ka midu, nikog nije video. Traži ovdje Donk, ispuje da pronađe jednog, ali će ga Frozen i Rain brzo tradovati. Uf, loš timing ovdje za Zontiksa, ipak će postati Nate koji će raditi dosta damage-a. Jednom i drugom igraču, koji će iznenađenje može da bude jedan u sandviču. Magix dobar za jedan, Magix dobar za drugi. Frozen je također prijavljen. Boris, ništa od toga, Shiro je promašio svoj mertak. Shiro je promašio svoj mertak i Frozen potencijalno ima quad kill. I klatch rundu za Face. Shiro, da li ide napred, da li šalje Nate, to je dobro pitanje. Sada će ga postati, to bi trebalo dodati makar neki damage. Samo tak, 1-1 Frozen protiv Shira. A to osigurava, Nate osigurava da je Frozen negde ka desnoj strani, odnosno negde desno u Fireboxu. Frozen, left flash ovde, video je glavu Shira. Healthy Nate u njemu u korist, Shiro, kalaš u rukama, Shiri u desno i dolazi do klatcha. I tamo kad se čini da Face ima neku šansu, Spirit ima igrače da uzmu rundu. Frozen bio u nekoliko klatch situaciji na njuku, tada su bile dosta teške. Ova se činila moguća. Sa jednim B. Svaki put su imali odbranu A-sajta dosta jaku. Fake jednog igrača, fake Robsa koji izbacio sve ove bombe. Stiže bomba ka njemu, Donk dobar za jafnak, ne smije da promaši svoju priliku za trade. Frozen i neće, kao da je spajanje bez sajta. Karigan treba da proda da je ovo B fake, ali Magix će vidjeti i Karigana i praznu B kuću. I to je znak za igrače A-sajta da se spreme. U default je ušao Chopper, njemu će probati da proda poziciju Shiro koji traži Frozena, zna da je bio na midu.
ali nije možda računao da je ovoliko blizu. Chopper, nemaju molotov za njegovu poziciju, palili su tiket umjesto toga. Chopper samo čeka pravo vreme da udari i odlučio da udari Brokija u glavu, ali to nije dovoljno. Chopper si dalje krije, traži neku pomoć sa igrača. Chopper, ni ne vidi da ga Rob puca iz ječut ugla. Magic pokuša da pogodi Robca, ništa od toga, Robin Hood dobar za dva. I ostaje samo Zontix, kukla je odbrana Spirita. Tad je bilo najbitnije, Zontix nema defuse, ima samo smoke, smoke može dobro da mu dođe. Nisam siguran da zna da je jedan u sajtu, da su dvojica ka ulici. Neće vidjeti ovdje Brokija koji je low HP. Proverava i konektor, očigledno Zontix nema sve informacije. Zontix će pasti također. Spirit ima samo jednu rundu više, nema novca. Pace može do produžetaka. Ne mogu da znaju igrači B kuće da mogu da krenu da rotiraju, ali Magix je spreman. Autoshotka bi mogla da zasija u velikom finalu. Karigan ide napred, mora da proverava i Joša. Karigan pogađa, Magix se obukao, imao je dvije prilike šanse, ništa od toga. Širov scout, morat će bolje. Chopper se javlja, uzeo jedan frag i to je pao veliki rob su kući. Brza leđa je Zontix, imaju određeno vreme ovdje da uđu u sajt, ništa od toga, vatra je prošla. I Chopper ima ponovo sigurno mjesto. Karigan se nada da će naći njegov nišan, ali nema razloga. Nema razloga za tako nešto. Frozen sam, igrač na leđa, Spirit vodi 2-0! Ja ne mogu da veruju Spirit na kraju s ovim half time uspio da napravi razliku. Sve je Širo započeo sa scoutom, pogađa u glavu. Onda nakon toga Chopper, neverovatan double kill. Bukvalno se oprao za onu prethodnu rundu kada je zakazao sa M-kom. SMG radi posao, duga leđa Zontix. Još jedan tank koji je uspio Širo da obezbedi za svoju ekipu. I ni manje ni više, mladi Spirit u svom prvom velikom polufinalu uspjeva da u svom prvom velikom finalu uspjeva da obezbedi vođstvo od 2-0. Sledi nam overpass koji dolazi za 15 minuta. Da prestane da skače ovdje Donk, pošto zapravo dolaze preko dužeg i to može bude iznenađenje. Vidimo Spirit dalje očekuje neki igrače da dođu preko mida. Širo gleda koliko možda pomogne Donku, da li mu je potrebna pomoć. Dobar za jedan frag, Širo onda dolazi u igru, jedan je prošao iza sajta, zna to Donk, traži glavu i naravno da će je naći, a stiže i Zontix u pomoć. Još jedna pištoljka da je Faze, ne može ni frag da uzme. Igrač oduvao M4, oni neće to ni naći i svesni da neće. Idu prema Karriganu, ista runda kao druga. Karrigan zaglavio sam na dužem, Spirit ga napada. Spirit ne zna da igra odbranu, Spirit zna da napada. Širo mali problemi da su Taras i Karrigan ovdje i on dobro vreme kupuje za saigrač da priđu bliže. Ali gde bliže? Bliže u Donkom, ništa Donk, spray je fantastičan Donk. Ništa više od dva fraga, stiže Frozen, ali on kupi samo jedan. Stamena odbrana Spirita za 4. On deluje kao težak zadatak, ipak će ići preko kraćeg. Karrigan će probati da možda zakasni malo za svojim saigračima da napadne duže. Ide flash, Magix ne vidi ništa, ali je Chopper već stigao do stuba. Frozen zvuče, pravi double kill, Karrigan i smoka dobar za jedan, ali to dovoljno. Međutim, Frozen opet ostaje u klač situacija. Stiže Nate, nema pukotine u odbrani Spirita, 5-0. Prozor mu je ušetao, ništa, dobro, smart kill! Nema zaustavljanja za mladog Danila Kriškoveca. Četvrti multikill, 140 ADR-a, 9 fragova. Stvarno, 11 fragova, moja greška. Impresivno, impresivno od Donka. Neverovatno da njegov snajper kupi frag svojiću, a on pravi... Interesuje ga izlaz iz konektora Chopper, kao da je vidio nekog u skoku, da, da. Kreće spam prema Frozenu, ništa od toga, a Faze bi mogao da izbaci još jedan isti napad. Bomba je na kraćem B, oni su tu skupljeni. Još jedan bi Karrigan možda mogao da bude jedini koji ide napred, a ostatak ekipe prema A-site-u, Karrigan! Jedan frag neće biti dovoljan, bomba se vraća, pao je Ray na drugoj strani, još im samo ostaje da napadnu B-site. Drop sa kraćeg Broki iz Monstera, ali Monster je sveže odsmokovan, Spirit ima sve odgovore. Faze mora na silu da uđe napred i to je bio ovaj pokušaj. Drop sa pogodio i Magix, ali taj metak mora da ode u glavu. Ovako Broki, 1-3. Zna Broki te kako da rešava ove situacije, nije spokojan i Heaven, bit će teško. Pre-fire, Broki ne zna gde u ovoj situaciji, Spirit dominira 7-1. Taman je Faze uspao da pokupi jednu rundu, taman sam pomislio mogli bi da vrate neku seriju svojke, ali nema ništa od toga. Odlična odbrana Zontixa i Magixa, jako na moment nije izgledalo najbolje, odlično su tamo uspeli da se snađu. Jako bitno Donk uspeva da pronađe jednog lurkera, Širo dočekao od drugog. Magix se ovde okrenuo od flasha, Karrigan je morao makar malo bolji prekontrol ovoj situaciji. U headshot uglu Donk tapovo još jednom, a kao što si rekao pre fire Brokija, Širo u headshot uglu bolji. Novi half-buy za Faze Clan, jednostavno ne da im Spirit oduška. Nazad na tri upgradeovana pištolja, dva upgradeovana pištolja, Broki čak nositi Glock i dva Galila. Faze, možda ovakva jedna runda da ih pokrene, kao što sam rekao, neke minimum 4 runde. Biće teško, samo što su uzeli rundu, odmah su izgubili sledeću i na CT ili te strani to je kobno po ekonomiju. Rain, Galil, Frozen, Galil, Broki samo bombe.
nije bilo dovoljno, ali treba im neki igrač nešto da se desi. A Donk je možda prva prepreka, još jedan flash u pravom tajmingu i Donk bi mogo da napravi novi multikill. Chopper ima, ili pardon, to je Magik sada u rotaciji, ima jedan flash, ali trenutno im skreću pažnju igrači protiv ekipe preko dužeg. Donk može i sam, nema potrebe za flash od dva praga, je više nego dovoljno. Broki unalazi u nišan dvojice, uvek svuda i na pravom mestu. Spirit gasi svaki napad Faze-a, sada već i o velikih 8-1. Knap pred kraj. Faze će napadati knap pred kraja, morat će kroz Molotov. Magik se ovde možda ponudi igrača više, ali Karigaj mora u samoodbrani da se izvlači. Molotov nemaju napred, Zotnik preterao. Rain će uspjeti to da reši, 20 sekundi i dalje niko nije rotirao i dalje su dvojica na sajtu, ali evo ga, stiže Shiro. Ide flash za Choppera, Chopper dobar za jedan, Magik dalje živi, Magik dobar, Donk stiže, Donk dobar za dva, naravno! I ostaje samo Rops, još je dobro ovde, Faze probio ovu odbranu, pet igrača Spirita, ali Rops ide napred, promašio ga je Shiro i opet nema ni šansu. Magik splashao po stuba, fantastično, Spirit. Već sam rekao i ponavljam se, ali imaju sve odgovore. Dovoljno je što Shiro vidi igrača protivničke ekipe kako ulazi u konektor na 45 sekundi, jer taj fake, taj neki, to neko zauzimanje mida koje je Faze ponudio, nije dovoljno dobro. Shiro i Donk znaju šta se dešava na mapi. A da stvari budu bolje, njihovi saigrači na B sajtu čuvaju svoj utility i Faze neće nigde. Jel da žurimo svojke da sačekamo još? Da sačekamo. Dobro, kaže svojke da sačekamo. Ne toliko zbog Faze-a, koliko zbog Spirita. Oni deluju sasvim zainteresovani da sačekaju. Svaka runda je igra za sebe, svaka runda je nešto drugačije od Spirita. Spremni su i za kasne napade B, spremni su za apsolutno sve. Jedan jedini mini fake koji je zabacio Faze je dalo rezultate, ali taj fake su pokušali još jednom i ništa. Ja se slažem sa tobom, ili ajde sad već 4 runde ni ne mogu da uzmu, ali 2-3 pa i da se ponada Faze nečemu, ali ja se plašim da te 2-3 runde, boga mi, teška priča. Da, teška priča. Pritom vi ovde moraju nazad na halbaj svojke. Jednostavno ne mogu da se iskobeljaju iz tog začaranog kruga. Full buy, halbaj, full buy, halbaj. I Team Spirit nije takva ekipa, makar ne na Miražu i na ovom overpassu da sebi zakomplikuje život, koliko su sebi na njuku napravili problem u te dve Faze runde, ali izgleda da je plan da se naruše B-side. Ajde da probamo sva petorica da napademo, kaže Faze, ide se napred, slep je Zontrix, eto malo života, potencijalno runde, Chopper dobar za jedan, Chopper neće moći za drugi, Magik straže prostor za sebe, Dugu kao Sovnik, skuplja sa svih dana, stigo je Donk pomoć, Donk kroz full zvon, kupi dva fraga, i najbolja šansa možda i propada. Okej, Karigaj našao bolje naoružanje, našao Molotov, našao C4, ide Moli, ali odmah dva iskaču napred, Shiro i Donk se ne zustavljaju, Karigaj Donk kroz smoka, nalazi prostor za sebe, Donk dovoljno dobro kontroliše svoj spray, dobezbedi 10. rundu za Spirit. Karigaj ne može da veruje. Šta? I sve kad uradite kako treba i kada uhvatite Spirit, čini se na krivoj nozi, Zontik sam ispred monstera, a onda i sjajan trade na Chopperu u grafitima. Donk full spray kroz full smoke na Heavenu, kupi dvojicu i kada se čini da Spirit pada na sajtu, stiže podrška sa druge strane, neverovatno. Nema, pustili su Karigana dode napred i on se vraća na drugu stranu. Ako ništa, izvukli su rotaciju. Treći je otišao prema BS, prema A-site, tako su samo dvojica ovde, a flash je dobar. Nije ni video Rob Zontiksa, ali je makar uspeo da ga se reši. Ipak Magik pokupio jedan frag i dalje kontroliš situaciju. Ima sada i prijavu, dvojica su prišla blizu, to će značiti igračima Spirita. U retake-u sa Heavena, idu napred, Donk dobar za jedan, lobak puca ka sajtu. Nije se pokazao drugi igrač, Boba Planeta, Donk pogađa još jednu glavu, Donk! Rešit će i trećeg, Shiro doduše sa 250-icom, nemilosrdni Spirit ne daje Faze-u predaka, nema post-planeta, nema post-plant pozicija, odmah gaze napred i to je i velikih 11-1 na poluvremenu. 2 minuta pauze da vidimo da li Faze može da napravi neki neverovatan preokret ili će Spirit uspjeti da digne Katovice 2024. godine. Saznajemo sve kroz 2 minuta. Šta misli sad Faze, brate? To mislim je bila najjača priča u istoriji. Ono... Counter-Strike. Karigaj, Rain i ostali, doduše, ajde, pre svega Karigaj, u legendu, direktno. Hvala, ne mora više metak da opali, brate. Jeste. Znaš kada će rati? Nikad. Proper u nikakva pomoć može sve sam, Broki. Nastavlja da pleše, nastavlja da igra agresivno, menja iz poziciju u poziciju, pitanje je da li je to dovoljno. Hrabro od Brokija, pri ovom rezultatu pokušava nešto napravi, pokušava napravi potez više, ali problem je što igrači Spirita to očekuju, gledali su, čekali su ga i naći će ga ovde, imali trejda, nema! Nije uspio dok ne trejduje sa igrača i to je šansa za pištanku, makar za Faze, ipak
Ostaje neka šansa za Zontiksa, 1-3, spustio 1-2, pogađa jednu glavu, pogađa drugu glavu, ostaje samo Broki. Ima sigurno ovde neku prednost s obzirom da je USP u rukama, ali Broki ni ne sme da uzme duel. Broki će pokušati da ode skroz okolo, Zontiks to ne može da zna, dok ode po bombu, izgubit će dragoceno vreme, Broki će biti sve bliže i bliže CT sponu. Taj defuse koji Carrigan imao ostaće negde neiskorišćen, nisi sigurno da li je Carrigan baš igrač koji je padao u A-sajtu. Zontiks je stvorio sebi priliku za legendarni klač koji će povući Spirit bliže pobedi. Zontiks, ali već pustio korak, Brokija nigde nema, da li će razmišljati o CT sponu? Ja bih rekao da bi možda i mogao to da bude slučaj, ipak ništa od toga. Zontiks fake plant, razmišlja da bi mogao da bude Broki, sad će se uhvatiti za plant, Broki će izaći napred, Broki! Rešava Rondo, takav konfirmisa, svaka čast, on je pokupio double kill, on je na kraju obezbedio i svoj sve u kako kvatku za makar neku šansu, za makar neku nadu za FaZe Clan. Štedi nešto novca i ide se u prvi full buy, Frozen, hoće i on kao Broki agresivno napred, a dok sve to čita! Entry frag kroz full smoke, kao da ovo nismo već videli. Prijavio sa igračima, šta se dešava, duši se prije da rotira na side, Broki će probati da odigra sa leđa, uhvatio je dobar timing, mislim da ovdje napravio korak, da, da, čuli su ga sada i definitivno Dong zna gde se nalazi sledeći, ali njih to ne interesuje, ostavit će Zontiksa da pazi o leđima i krenut će napred, a tamo samo Robin Cool. Da, da, Rob su gori pod nogama, Fitzbot iz utility, dobar za jedan, ništa od drugog, Dong je to sve dobro pokrio, savršen timing za Zontiksa, on je znao da Broki dolazi u nekom tajmingu, Rain zabacuje flash, ali to je flash, e, ljudi, da znate da dolazimo. Sada je pitanje da li ovde čuvaju, da li probavaju 4-2, iskusni, najiskusni, kako je Svojke rekao, stara garda protiv nove garde, pa da vidimo da li Carrigan i Rain mogu da budu heroji za svoju ekipu. Ovo je Carrigan za jedan, malo pobeglo Donku, ali ipak spray control je tu, Chopper pa na 14, Donk na 5, neka šansa postoji za Fina Andersena, Donk, dobra kretnja, krije se ovdje za defaulta, ponudio se, Carrigan to iskoristio, traži ovde Carrigan, nema smog, traži bolje naoružanje, ali on to traži, Chopper se ne zaustavlja, Chopper pikuje danje, prva full buy runda ide u korist Team Spirita, oni će imati 9 velikih prilika da obezbede Katovice za sebe. Ma da, Chopper mogao bi ovde da vidi Carrigana i samim tim dosta toga da presudi. Rain i Rops žele da naprave play, ali Ukrajinac samo to čeka. Ukrajinac, dobro za jedan, ništa spray kontrola, ali to je prijava gde je jedan od preostale dvojice. Problem može da bude to što Broki ima max sedmicu i na long range, on ne može da uradi neki posao. Nisam siguran da ovo je najbolja pozicija za Helvisa, nisam siguran da li postoji bilo kakva pozicija za Broki o kojoj on može da napravi razliku. Sprema se ovdje full execute A-sajta, savršeno pogodili stranu koju treba da napadu. Morat će iza defaulta Broki da pravi razliku, ima smog da se ugasi, razbija se ovdje Nedom, pada i Broki. Izgleda da će Team Spirit uspeti da porazi FaZe Clan 3-0 u finalu Katovica. Samo pitanje, da li Robs još nešto ima da kaže? Pokušao je Broki, spustio je smoke u njihovu vatru, ponadao se, napravio sebi neki prostor, kako je spustio smoke, tako je stigao Nate, Spirit je toliko brz, toliko uigran, da nema dalje, Robs 1-4, možda u najluđim snovima, nema ni defuse kod sebe, 4 protivnika, sad ga već čekaju da izađe, igra full focus, Spirit ovo, i ko drugi da završi nego Shiro, 13-3 na poslednjoj vapi, Spirit je šampion Katovica, ovo je neverovatno, šta smo mi doživjeli. Čestitke Spiritu, ali čestitke i svima nama i svima vama, poštovani gledalci, pošto smo doživeli trenutak istorije. Sve i da Donk i Spirit ne uzmu ni jednu titulu ikad više, ovo će ostati upisano u udžbenike, šta su oni uspjeli da urade ovaj turnir, ali kako stvari stoje, kako igraju, čini se da zaustavljena nema. Neverovatna igra Spirita i neverovatan talenat u vidu Donka koji čini nemoguće. FaZe, ovo sigurno da boli, FaZe igrači su odigrali onoliko koliko je mnogo manje iskusan Spirit dozvolio. Nema sumnje ko je bio bolji danas, to pokazuje rezultat. Što su mape prolazile, to je bilo lakše. Male komplikacije za Spirit na Miražu, ali to nije bio problem. Donk skoro svoje najbolje izgleda sačuvao za kraj. I rekao sam na početku, dođak vide pobednik, možemo slobodno dodamo i izdominirak, pošto je Donk porazio sve. Mladi Cezar dolazi po svoju prvu veliku titulu, izgleda će biti samo jedna od dvoge. Kineski kalendar kaže da je godina zmaja, izgleda da nešto ima u tome, izgleda da je zapisano u zvezdama, jer zvezda je rođena. Donk i Spirit su šampioni i IEM Katovica!
i Spirit je zlatnim slovim opisao sebe u Katovice i vidjet ćemo možda i napravi Counter-Strike eru. Hvala svima što su nas pratili, zapamti, ostaće zapamćene ove Katovice ili možda ova godina kao Spirit ili ti Donk godina. Ovako nešto nikad nismo vidjeli i imat ćemo prilike da ih vidimo ponovo kod nas na kanalima na Showdownu, kao što je rekao kolega Vidović, nažalost, ne i na Majoru, ali gledat će se Spirit, boga mi, i u narednim turnirima, trenutno sigurno najbolja ekipa na svetu. Hvala svima što ste pratili IEM Katovice i TV Arena Sport, jedan posljednji put za ovaj turnir. Odjavljuju se Vukan Svojić i Milan Vidović. Prijatno večer.